Vera i vera. Što god više neverovanja u neverujućih, to jača vera u verujućih. Izgnavši dobru veru iz sebe, neverujući ostaju sa zlom verom. Izgnana pak dobra vera iz njih, nevidljivim putevima, prethodi u verujuće. Izgnavši zlu veru iz sebe, verujući ostaju samo sa dobrom verom. Izgnana pak zla vera iz njih, nevidljivim putevima, prethodi u verujuće. Što god zla vera dobija u množini, to dobra vera dobija u jačini, i obratno. I tako od uvek do uvek ista je mera vera u svetu. Ne boj se dakle za veru u Boga, nikad se ne boje onoga čega se Bog ne boji.